Dobrodošli u kolekciju priča Moj svet, Saletove poučne priče. U ovoj epizodi slušamo priču pod nazivom Bojanove tajne pobede. Ovo je priča o hrabrosti, istrajnosti i malim pobedama koje prave velike razlike. Kroz 5 poglavlja upoznaćete dečaka Bojana, njegovu mudru sestru Dunju i vernog psa Dudija. Zajedno oni će nas naučiti kako se skače visoko, ne samo na trampolini, već i u životu. Prvo poglavlje, skok koji je čekao. Bojan svakog dana posmatra svoje drugare kako skaču na trampolini. Najviše od svega želi da nauči da napravi salto, pravi, okretni, vazdušni skok i da stane čvrsto na noge. Ali svaki pokušaj završava padom ili smešnim sletanjem. Svi mu se smeju, osim Dunje i Dudija. Dunja mu šapne: Bojane, znaš šta je hrabrost? Da pokušaš još jednom, iako si pao 100 puta. I tog dana Bojan zatvara oči, odbacuje strah i po prvi put poleti. Drugo poglavlje, bicikl bez krila. Njegov crveni bicikl bio je njegov ponos. Iako je još imao pomoćne točkiće, Bojan odlučuje: vreme je da leti na 2 točka. Pad, udarac, skoro uspeh. Ali Dunja i Dudi ga bodre: ti već letiš u srcu, samo još točkovi da shvate. 4. pokušaj. I Bojan vozi sam. Vetar mu nosi osmeh, a srce mu govori: uspelo je. 3. poglavlje, zamkice mudrog Bojana. Bojan voli zagonetke i male izazove. Pravi zamke od končića i kutijica da testira Dunju i Dudija. Ne da vas uhvatim, nego da vas naučim snalažljivosti, govori kroz smeh. Ali jednog dana sam upada u svoju zamku. Dunja ga spašava, a Dudi laje kao da se smeje. Dunja kaže: najpametniji ponekad upadnu u sopstvene zamke. I svi se smeju. Zajedno. 4. poglavlje, borba sa Božijom senkom. U sumrak iz šume dolazi čudan šum. Bojan se uplaši. Dunja ga hrabri: ako veruješ u Boga, znaćeš da je On tu i kad mrak šušti. Dudi staje kao zaštitnik. Iz tame izlazi samo sova. Bojan se nasmeje: ja sam se bojao senke, a Bog me čuvao sve vreme. 5. poglavlje, prava pobeda. Pod zvezdanim nebom Dunja šapće: Bojane, danas si pobedio više puta nego što znaš. Naučio sam da skačem, da vozim, da verujem i da padnem i ustanem, kaže Bojan. I da voliš, dodaje Dudi naslonjen na njega, jer prava pobeda nije da nikada ne padneš, već da nikada ne odustaneš. Pouka priče: pravi pobednici nisu oni koji nikad ne padnu, već oni koji posle svakog pada ustanu, veruju i nastave dalje sa osmehom.